Sloba Radanović sinoć u zadruzi pevao žurki koju je organizovao veliki šef. Zadrugara je zabavljala pored njega i pevačica Katarina Živković. Kada su Slobu ugledali u zadruzi, stanari su se oduševili. On se pozdravio sa njima, pa zatim počeo da peva svoju pesmu Ako umrem sad. Inače, Radanović je ovu numeru posvetio Ivi Grgurić, što je sve iznenadilo. Hajmo za Ivu nešto, rekao je Sloba Radanović.